potpuno suludo kao sve što, vreme što radi, on jednostavno očigledno po savetu određenih ljudi koje plaća ili koje neko plaća, ne znam već više ni sam, on jednostavno tera i gura jednu te istu priču i ubeđuje ljude, vas, mene, da vi ako imate 100 evra u džepu, da zapravo imate 1000 i sada neki ljudi nažalost to veruju, oni koji ne veruju, oni nisu ni bitni, on se obraća onim ljudima koji to poveruju, pa onda ovi koji imaju 1000 misle da imaju 2, ovi koji misle da imaju 2, misle da imaju 10 i to tako ide iz nedelje u nedelju, iz meseca u mesec i tako 12 godina, a život nam je svima prošao sa čovekom koji dana radnog staža nema upisano u knjižici, koji čovek nikad ništa nije radio, koji se u 90% stvari o kojima priča uopšte ne razume, niti ima blage veze i pojma, ali je to, nažalost, našoj javnosti predočeno da bez njega i bez njegovog upliva, bez njegovog načina razmišljanja ne bi ni ovo funkcionisalo i zato smo mi osuđeni na trajno propadanje, dogodio je njega i ove vlasti.